Oho, koliko kućica za lutke. A evo i njihovih vlasnica. Devojke, sada svaka ima svoju kuću. Betty je uzela najskuplju. Molly ima najslađu. A Jess ima najjeftiniju kuću. Njena kuća je napravljena od kartona. Pa da, šta da se radi? Nije strašno. Odmah ću učiniti svoju kuću jedinstvenom uz pomoć četkice i boje. Hajde da obojemo kuću u žuto. Biće tako lepo. O da, odlično mi ide. Moja kuća sada liči na skupu kuću Betty. Kao da je od zlata, jel da? A šta još da uradim? Tačno, imam plastelin. Odmah ću da oblikujem slatku hobotnicu od plastelina. To nije teško. Aha, još malo. Wow, izgleda tako cool, jel da? Sjajno, mnogo mi se dopada. A mogu i da napravim cveće. A divno. A sad ću ukrasiti kuću figuricama od plastelina. O, mnogo mi se sviđa. Sve je tako slatko i lepo. Čekajte, ovdje je prazno. To nije u redu. Imam pakovanje od jaja. Da? O, posljednje jaje? A ne, nije mi potrebno. Ups, Jess je odlučila da napravi Betty modernu masku za kosu. Nema veze, hajde da isečemo cvetove iz kutije od jaja. Ovo će biti listići. Da, a sad ću se obojiti šarenim bojama. O, kakva lepota. I stavit ću cveće ovdje. O, baš mi se sviđa šta sam napravila. I moja lutka je zadovoljna. To je najvažnije. Znala sam da obožava cveće. O, ideja. Hajde da ukrasim i krov cvećem. Pa šta? I ja mogu lepo ukrasiti svoju kuću. Stavit ću na prvom spratu prelepi vitraž kroz cijeli zid. Super! O, ideja. Uzet ću lepak i naneti lep uzorak na foliju. Da, tako je. A sad ću sve obojiti onako kako mi se sviđa. Odlično mi ide. Ja sam prava umetnica. Gledajte, ispala su vitražna krila. Dodat ću ih mojoj kućici. O ne, gdje ćeš, stani. Ups, čini se da moja kuća želi da poleti. Dobro, hajde da je vežemo za tlo, da sigurno ostane na mestu. To će sigurno pomoći. Lutko, kako ti se sviđa? Ukrasit ću krov slatkom mačjom šapom. Divno. O ne, moja lutka je pala. Smislila sam. Imam i za tebe krila. Hajde, stavi. Hrabrije. Ustalo je. Sada moja lutka leti. O, kao prava vila. Odlično. A ja sam okačila na kuću svoje omiljene zlatne lance. O, znam kako da ukrasim kuću. Dodat ću joj nekoliko kula. Sada to nije samo kuća, već pravi dvorac. Tu ću okačiti dijamant, a ovdje ću staviti garažu. Moja lutka ima cool zlatni auto. Odlično. Treba nešto smisliti u sobi, inače će se moja lutka smoriti. Tačno! Znam šta mogu napraviti od čačkalice i kartona. Sad čekajte malo. Gledajte, ispao je sto. A sad ću ga ukrasiti plastelinom. O da, kakva lepota. To izgleda tako lepo. Na isti način pravim stolicu, krevet, tobogan i police. A na policama ću rasporediti omiljene stvari moje lutke. Odlično mi ide. Lutko,
ocenimo tvoj krevet. Šta? Da li je stvarno tako hladno? Kakva noćna mora, šta da radim? Znam kako to da popravim. Treba da ti napravim pokrivač. Imam pređu. Sad ću isplesti jedan jako topao pokrivač. Gotovo! Wow! Ona je odmah zaspala. A dok moja lutka spava, ja ću opremiti sobu do kraja. Ovdje će biti ormar za stvari, ovdje lampa i tepih. Lutka se probudila. Hajde, pogledaj sve. A čime ja da ukrasim prvi sprat? Znam. Uzet ću cipelicu. Od nje će ispasti odlične fotelje. Samo treba da obložim cipelicu mekim materijalom. Uspelo je. Stavit ću je ovdje. Moja lutka može da sedne i odmori se na fotelji dok ja opremam sobu. Dakle, tu ću napraviti garderober i rasporedit ću sve ormariće s odećom koje ima moja modna lutka. Ja sam smislila nešto posebno. Sad ću vam pokazati kako sam lepo ofarbala zidove. Skidam foliju. Wow! Kako lepo ide zajedno zelena i zlatna. Tu ću staviti krevet. Mislim, okačit ću ga. Sada moja lutka može da se odmori na letećem krevetu. I spala je neverovatno lepa spavaća soba. Sve moje drugarice će mi zavideti. I nama se sviđaju naše kuće? Da. A na drugi sprat ću okačiti zlatne zavese. Da, i dodati još zelene. I okačit ću još disko kugle. Ovdje i ovdje. Tu će biti zvučnici i DJ oprema. Moja lutka obožava klubove. Sada ima svoj klub kod kuće. Biće joj tako zabavno svaki dan. Wow! Betty ima svoj noćni klub u kući. Dobro, a ja ću svoj lutki napraviti bazen. I to neobičan. Ne s vodom, već s kuglicama. Da, ja imam puno perlica. Napunit ću cijelu sobu. O, da, moja lutka je oduševljena. Ima svoju sobu za zabavu. A šta tu radi Bettina lutka? Kuda je pobegla? Šta? Da, izgradila sam McDonald's za svoju lutku na prvom spratu. A evo i prve poručbine. Odlično. Moja lutka radi. Devojke, jeste li ovdje? Došle ste da vidite moju kuću? Kako zanimljivo. Gledajte, sve zajedno jedu u McDonald'su. To je tako slatko. Jess, to je super ideja. Hvala, devojke. Trudila sam se. Inače, ocenite naše kućice. Ispale su tako različite, ali tako lepe. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Moja je ispala tako jednostavna, ali veoma šarena. A Molly je napravila najmekšu kuću na svetu. Svaki kutak je tako plišan, jel da? A jeste li vidjeli divnu Bettinu kuću? Evo je. Ona sva sjaji. Od čistog zlata je. To je baš moćno. Pišite svoje mišljenje u komentarima. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao! Da, to je kraj našeg izazova. Ako vam se dopao, obavezno stavite like i zapratite naš kanal.